Boris Miljanović, stručnjak za marketing i moj sagovornik u komentarisanju tema u današnjoj štampi. Dobro jutro, dobrodošao. Dobro jutro tebi i vašim gledalcima. Pričamo zapravo sada ono što je vrlo aktuelno, jesu izbori u Americi koji interesuju Srbe. U nekom kontekstu se takozvani content marketing dovodi u vezu sa Trumpom. Šta je content marketing i kakve veze ima sa Trumpom? Zanimljiva tema za mene, pogotovo što se ja time bavim već nekoliko godina unazad. Content marketing je, kako kažem, ima dve strane. Jedna strana je da ono što mi već znamo i što koristimo u marketingu, sada bolje koristimo. U smislu, pravljenje dobrog sadržaja za te ljude koji to gledaju, odnosno za naše potencijalne kupce naših proizvoda ili korisnike usluga. Dakle, dobrog, znači korisnog. Tako je. Dakle, vi kad gledate sada često nekad omiljenu seriju ili ne znam, televizijski prenos, kad vam je negde najlepše, vas seku i prekidaju reklamama. I to smo navikli da to tako radi, jer mora tako da radi, nema drugog načina komunikacije. Međutim, nove tehnologije su omogućile da mi kupcima, odnosno našim gledalcima, ponudimo informaciju o nekom proizvodu baš kad mu je potrebna. Kad ga vidimo da on sada pretražuje internet i hoće da iznajmi stan ili kupi stan, tad mu treba dati informaciju o stanu ili o bankarskom kreditu. A ne u nekom trenutku kad on ništa ne radi. Jer zamislite koliko kompanije potroše sredstava, vremena, da istraže te kupce, da im naprave dobru reklamu, da ta reklamu snime košta desetine hiljada evra, da se to emituje po velikim medijima stotine hiljada evra i onda mu to pustite u trenutku kad je on najzatvoreniji za tu reklamu. To je promjena koja donosi, zašto je sad to moguće? Zašto se sad razvijaju novi tehnološki kanali, pre svega kroz internet, društvene mreže, e-mail komunikacija, sajtovi i onda sada klijenti, odnosno kompanije, počinju same da komuniciraju. I mi sad to učimo ovde ljude jer shvatamo da u Srbiji toga još uvek nema. To znači da gledalac u budući neće biti besan samo zbog toga što ga prekidaju u gledanju filma, nego će biti zahvalan što dobije informaciju, a prodavac pritom, osim što daje informaciju koju mu je korisna, i prodaje svoj proizvod. Upravo to, zato što sa tim novim načinom komunikacije se približavamo stvarno kupcu i postajemo partneri. Jer ovo sad vreme i era transparentnosti, otvorenosti. Znači, ne možete vi više da prodajete tek tako i samo da se nudite kao što je sad sečemo i nećemo više da ne damo vam ono što vama treba, nego što mi vama... Dobro, to iritira uglavnom. Tako znači, ovo je sad novi princip. Ovo je novi princip, tako je. I to će nešto sigurno da se razvija. Mi smo ovdje u Srbiji to već nekoliko godina guramo. Imali smo sad jednu konferenciju, sad imamo neku content konferenciju, akademiju, gde učimo ljude kako to treba da se radi, jer je to budućnost. I mi mislimo da uz naše ove zemlje možemo u regionu da se nametnemo kao lideri u content marketingu i zato pravimo content akademiju na našem sajtu www.reprezent.rs. Sve mogu ljudi da vide šta je to i kako to može da se koristi, jer budućnost, kao što se nekada PR pojavio dok je bio marketing ovde i pre 20 godina, mi smo to među prvima ovde sprovodili, tako sada i ovaj content marketing želimo da edukujemo stanovništvo i naročito biznis, jer s tim i mala preduzeća kroz tu vrstu komunikacije mogu da naprave sebi dobru prodaju i u Srbiji i van Srbije. Dobro. E, kakva to sve veze ima sa Trumpom i sa američkom predsjedničkom kampanjom? Evo, prvi put sada u Americi možete da vidite kako neko ko nije miljenik velikih medija, u ovom slučaju Trump ne da nema podršku velikih medija, nego naproti svi veliki mediji, pa čak i sve veliki biznis, ali kažemo, pre svega mediji su na strani Hillary Clinton. Međutim, po posljednjim istraživanjima, on čak vodi. Zašto vodi? Zato što on čovek zna kako da prilagodi svoj sadržaj, ono što on jeste, kako da upakuje da to gledalcima, kakve su te intelektualne vrednosti tih gledalaca, ja ne ulazim. Oni su glasači i svakom njegovo biračko telo. Biračko telo. I on zna da uđe u to biračko telo kroz komunikaciju, iako mu mediji nisu naklonjeni. Kako? Tako što on je sebe stavio kao reality zvezdu. I kroz ceo ovaj koncept američkih izbora, on je ceo taj koncept prilagodio sebi i tom svom nastupu, kao što je, jer on je jedan od prvih tvoraca realitija u biznisu. Dakle, on je imao emisiju o biznisu na američkim televizijama još pre 10 godina, gde je on bio domaćin i voditelj. Tu je vežba za jedan veliki realiti koji se zove američka politika. Upravo to. I mi sad vidimo da on, prilagođavajući svoju komunikaciju na najbolji mogući način tim medijima, ali koristit će i ove druge kanale koji nisu samo mediji, on
drži korak sa Hillary koja ima svu podršku velikih medija. A šta je sad ta globalno korisna informacija u okviru tog koncepta content marketinga koji on pruža svojim biračima? Ja mislim da globalno nema tu neke velike neke koristi, ali ono što je poenta, on gleda svoju biračku publiku, on gleda svoje glasačko telo i on njima daje informacije koje su njima potrebne. Nama više manje, pogotovo nama intelektualcima iz Srbije, američki izbori nikad nisu bili nezanimljivi. Jer kako god okrenete, i Hillary i Trump su ljudi koji nisu inspirativni, kao što bi možda bio Bernie Sanders ili kao što je bio Obama pre 8 godina kad se je pojavljivo. Ali, s druge strane, ovo samo pokazuje da se celokupna, teo kažemo, javna scena značajno menja i da ljudi kao što je Trump, koji su televizijske zvezde, mogu da postanu i ozbiljni predsjednički kandidati, odnosno igrači na političkom životu. I to je možda i nauka za naše ovde političare da oni koji možda nemaju uticaj na velike medije imaju šanse ako se prilagode i naprave nove kanale komunikacije da koriste njima. Putem content marketinga. Putem content marketinga i putem novog načina razmišljanja. Jer nije sve u velikim medijima. Da, veliki mediji su i dalje najmoćniji i bit će, ali se pojavljuju neki novi mediji, novi kanali komunikacije koje, ako znate kako da ih iskoristite, mogu da vam budu jako koriste. Zašto Srbi vole Trumpa? Republikanac draži od Hillary Clinton ovde u Srbiji. Kako ti to vidiš? Pa meni je to potpuno razumljivo, zato što kad kažete Clinton, ja mislim da se 70, 80, 90% srpske javnosti nakostreši, jer taj Clinton je bombardovao Srbiju. Pojavljuje se neki Trump koji i onako deluje više Srbenda nego što je Hillary Clinton, koji je tamo neki showman koji se nešto bavi, pritom je napravio neke silne milione. Pritom Srbi vole reality programe. Tako je. I onda, i kad pogledate vi sa Trumpa, on je mnogo nekako u startu odmah samim svojim vizualnim pojavama, a pritom možda mu i žena mu je Slovenka, svašta tu može da se nađe kao veze. Možda i strati u neki program. Tako je. A pritom se svi nadamo da će možda on neku imati drugačiju politiku prema Srbiji, biti mnogo otvoreniji i pozitivniji, tako kažem, mada ja iskreno ne vidim da će tu nešto biti mnogo velike promene. Da. Isti ljudi daju pare Hillary i islamistima. Julian Assange oštro napao kandidatkinju demokrata. Negde je čak i sažaljevao, rekao je da je neumerena ambicija jede polako, čak i u fizičkom smislu. Assange je zaista mnogo učinio svesno ili nesvesno, prepekli bi svesno za ovu predsjedničku kampanju. Očekuje se otkrivanje još nekoliko stotina mailova. Pa ja mislim da je tu čak ovaj FBI mnogo više učinio nego i Assange bilo ko. I meni je to potpuno jedno veliko iznenađenje da se to tako sve odigralo sada, baš u finalu u kampanji i to se pokazalo da Hillary je baš... Jeste, zanimljiva je situacija ovog direktora FBI-a koji šta god da je uradio, bio bi prozivan u javnosti. I sad tu neko ko je ono, ko favorizuje tu zapadni sistem vrednosti i zapadnu demokratiju, stvarno može da kaže, evo, vidite, bez obzira na to što se sve urotilo protiv Trumpa, odnosno krupan biznis, mediji, svi su na strani Hillary Clinton, ali eto, odjedan put se pojavljaju neki podaci koji uopšte njoj nisu u korist, a izbacuje i državna jako bitna i značajna agencija. Tako da dozu velike zanimljivosti je unela ta akcija FBI-a. Da li će to stvarno Hillary koštati? A sam što misli da neće, da upreko svemu ovome je aparat koji stoji iza Hillary toliko jak? Ja mislim da će to biti najinteresantnije kao rezultat američkih izbora 8. novembra uveče koji ćemo čekati, da vidimo da li je to moguće, jer ako se to stvarno desi, onda će se, ako Hillary pobedi, bez obzira na sve ovo i uz svoju ovu, ako kao kažem, celu istoriju koja je vrlo sumnjiva, uz njeno zdravstveno stanje koje definitivno deluje, bar nama ovako izdaleka, da ona žena krhkog zdravlja za ovakav veliki posao, a pobedi, onda stvarno te teorije zavere da postoje neka ekipa iz senke koja sve to kontroliše. Centri moći. Centri moći će izgleda biti dovoljno jaki. Ali ako Trump pobedi, onda će stvarno biti to veliko. Pobede content marketing. Veliko iznenađenje. Đoković izgubio od Marina Čilića u Parizu. Novak pružio Mareju prvo mesto na tacni. Hoćemo li ga sada linčovati? I kakav je ovo odnos štampe prema Novaku? Vidjet ćemo te kakav će biti odnos štampe. Ja mislim da Novak je učinio sve što je mogao, bar do sada. To što smo mi, da li smo mi znali to da iskoristimo ili ne za naš neki PR ili za neku našu komunikaciju po popravljanje našeg imidža u svetu, to mi najbolje znamo. Mislim da nismo ni približno iskoristili kao zemlja, kao država ono što smo mogli.
Novak u nekom trenutku mora da ode sa tog prvog mesta. Jednostavno, niko nije došao. Dakle, čovek ima pravo da odluči, hoće, neće. Apsolutno, i čovek ima svoj privatni život i jednostavno već ovo što uradio, uradio je veliku stvar za sve nas. Ali kao da mu ne damo to da uradi tako? Ali ja mislim da će tek da bude. Vidjet ćete to, naravno, to je tako u medijima, uopšte to je cela priča, pogotovo u srpskim medijima. Ja mislim da je samo pitanje dana kada će se početi sada za Novaka pričati ovakve ili onakve priče, zašto je ovo, zašto je ono. Mada ja mislim da on napravio dobru ekipu oko sebe i mislim da će on pokušati, kao što i Vlade Divac, da svoju političku, svoju, ne kažem političku, ali eto, neku karijeru gradi tu nekog javnog prisustva, dobrotvornog, humanitarnog i posle svoje sportske karijere. Dakle, neće ga, ja mislim, pojesti mrak u javnosti apsolutno, u smislu da sada on odigra, pa kad završi, raščereće će ga mediji i on će otići. Ne, ja mislim da će on biti prisutan. On je napravio, ja koliko znam, sistem, tako da će on ostati prisutan u javnosti i naredni godine u srpskoj javnosti. Samo ćemo vidjeti šta će biti njegova meta. Da će biti možda politička, da će biti sportska, možda... Novak kandidat za predsednika 2017. Pa ja mislim, preuranjeno. Ja mislim da bi Novak vrlo lako mogao da... Možda je to taj zajednički kandidat u stvari, a? Ne, ne verujem da je sada. Sada je suviše mlad, ali u nekoj budućnosti ne bi mi iznenadilo da se pojavi neka ozbiljna politička priča oko njega. A dobro, on zaista deluje zrelo sa vremenom svojim nastupima. Od samog početka izbalansirano potpuno, a prihvaćen je od svih. Mislim, zašto nije to uopšte nemoguća kombinacija? Evo, prvi put pričamo uopšte nekako smo se došli do tog razgovora, ali ja mislim, zamislite kakva bi situacija bila da Novak za 10 godina ili za 7-8 godina bude predsednik Srbije. Možda ranije, da. Ja mislim da bi to za Srbiju bilo blagotvorno i da bi to možda pomoglo da stvarno se najzad izdignemo iznad nekih naših balkanskih trvenja i postavimo jedna ozbiljna... I da to bude predsednik koji možemo se ponositi. Tako je, upravo to. Racionalizacija javnog sektora svela se na penzionisanje. Država koristi dobru naplatu poreza da ne bi otpuštala viškove i istovremeno ne ispunjamo obećanje da će se svake godine smanjiti broj zaposlenih za 25.000. Nije lako napraviti ovaj uštede, reformisati javni sektor. Dokle može da se ide ovako da se penzionisanjem racionalizuje javni sektor? Pa, mi smo, evo, tako kažu, napravili dobre rezultate o uštedama. Mislim da će to biti neki prostor na kome će aktualna vlast da se drži i da kaže čekaj, nemojte da baš toliko otpuštamo. S druge strane, svi ti ljudi koji se otpuste iz javnih preduzeća, pogotovo koji imaju već neki broj godina, to su uglavnom ljudi koji nemaju gde da rade. Ko će njih da zaposle i dalje? Mali je procenat onih koji stvarno mogu da se transformišu i da budu korisni ili da krenu nekim svojim privatnim biznisom. Znači, postoje tu inicijative raznoraznih i velikih kompanija. Evo, Filip Moriš u Nišu je više stotina malih privatnika podržao sa nekim sredstvima i druge kompanije neke ulažu i mislim da će država morati da je u tom pravcu, ali bez obzira na sve, vrlo je teško tim ljudima naći posao, neki koristan i kvalitetan posao dalje. Tako da ja mislim da tu treba stvarno biti pažljiv. Jer svaki od tih ljudi koji bude ostao bez posla, s jedne strane da, oni čine korist državi jer više nisu na budžetu, ali s druge strane opet predstavljaju problem toj državi jer im nije lako naći neko novo mesto. I još jedna tema. Ruski predsednik juče odlikovao ordenom Družbi srpskog reditelja u Kremlju, Kustino Spasibo Putinu. Sve više takozvanih disidenata popularnih u Rusiji. Kusturica se na ceremoniji zahvalio na ruskom jeziku. Ja nisam neki veliki fan Kusturice u smislu njegove te javno-političke karijere. Mnogo više sam njegov fan kao reditelja, ali mislim da je ovo fenomenalan potez da je Kusturica naučio ruski, popravio ruski i da je na ruskom se obratio ruskom predsedniku, jer mislim da mi kao mali narod treba da koristimo sve mogućnosti da se promovišemo i pokažemo da smo ipak pametni, sposobni i da možemo da držimo u korak sa svetom. I mislim da je ovo Kusturicin jako dobar gest i ako sam do sada imao neke zadrške u smislu njegovog tog političko-javnog angažmana, mislim da mu je ovo jako dobar potez i da je za nas sve u Srbiji dobar pokazatelj da ne treba da se stidimo onog što jesmo, a mi smo između istoka i zapada, samo treba da se odlučimo u jednom trenutku na koju ćemo stvarno stranu i s kim ćemo da gradimo dalje prijateljstvo. Hvala ti, Boris, i vi u gostu jutarnjeg programa. Hvala tebi.